What? Ćao svima, opet ove reklame. Danas igramo Banana Kong. Izvinite stvarno što nije bilo klipova, znači nije mi se dalo. Ali ne jebemo klipove, idemo sada dalje. Idemo. Wow, već power ovaj od početka. Da, inače igrao sam ja ovu igricu nekada. Ne znam da li sam vam to rekao, ali jesam. Ajde, ajde, to! Nego, moramo da vidimo šta je... Pa ovo nije uključeno. Opa, izvinite, punjač mi treba. A telefon mi nije uključen. Nema veze, idemo dalje. Ja se još da čudio šta je sad, kako je energija baterije 5. Kad je skonto... Ajmo dalje. Evo ove banane, ajde skupljaj banane. Skupljaj. E daj, moramo vidjeti kakav smo to chest našli. Please. Dobro je. Skibali smo od banana. To. Ovako, bum, bum. Šta sad ovo? Zabagovalo se nešto kod mene. Eto. Ako ne vidimo onaj chest, nema veze. Nećemo ulaziti ovdje, ovo ne volim nikako. Yeah, jup, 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 jup. Trči, trči, trči. Idemo. E, možda ovdje ima neki čest sa blagom. Možda na ovdje. I mestima, mislim, 100%. Par, ladno me rak nije uhvatio. Bleh, shit. Uhvatio sam se, fuck. Čekajte, sad ću da se vratim. Evo, vratio sam se tu gdje sam bio. Rekorder mi je, ono, ništa posebno. Očekivao sam više. Idemo, uiii. Ajde, spušti se. O, ne, ne, tu, ne, tu ni slučajno ići. Jel mi je ova paučina banane? Uiii. Valjda jeste, ne znam. Možda jeste, možda nije. Jop, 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 jop. Ok, sad samo da skupimo još one dve banane i dobit ćemo onaj power. Kako se beše zove? Ne! Već sam se uplašio. Kod ovoga sam najnesposobniji, da znate. E, to, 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 to. To, nemoj ovdje ići. Možda nađemo i ovdje u džungli, ali mislim ko još nalazi neke... Ua, no, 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 no. Zašto sad? Ok, da vidimo koliko smo banana skupili. Ništa posebno, 69. Ajde, još jednom ćemo i posle nećemo. Posle nećemo, uvalim ti većemo. Kako glupa. Kao glupa fora je. Inače, da, ako se čudite što se sad ne čuje ništa, to zato što sam sam kući. 8 sati nekih ujutru. Idemo dalje. Idemo još ova partija i neću više. Ajde, ajde, kupi banane. Kupi. Barem probat ćemo da otkrijemo šta je taj chest. Ako otkrijemo šta je taj chest... Danas ćemo kupiti nešto novo, ako ne, možda je to samo prank ili nešto. Uej, wow, vidi koliko sam dobio banana, duplo više. To, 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 kupi banane. Yeah, skupio je banane, kupi ih, a i još dalje ih kupi. Kupi, ne, ne, ne. Dobro je. Nisam želeo baš u tu raketu da odem. Ćemo... 71. To kad se zablejim negde. Nemoj me zezati da sam pao. Ništa. Nismo otkrili šta je taj chest, tako da to je to za danas. Šta je ovo više? To je to za danas, evo prošle sure. Vama obavezno ostavite like. I može jedan share... I subscribe, to je meni share kao. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao.